Poštovani gledalci, u ovoj emisiji Aktualno televizije Sunce, naša sagovornica Tamara Tripić, potpredsjednica Demokratske stranke, dobrodošli. Hvala, dobar dan. Bili ste ovde kada su bili predsjednički izbori, kada je bila kampanja, pa da vas najpre pitam, šta se sve promenilo i u Srbiji i u vašoj stranci od predsjedničkih izbora do danas? Znači, pošto u Srbiji se stvari tako brzo odvijaju, ja nekako nekad imam utisak kao da je prošlo ne znam koliko vremena. U stvari nije. Kada pogledate sa aspekta Srbije, možda se čak i još više ogolilo koliko se teško živi u Srbiji i koliko, nažalost, ova vlast ne može da se nosi baš sa svim izazovima sa kojima se mi kao država i kao društvo suočavamo. Sa druge strane, Demokratska stranka je nakon predsjedničkih izbora nastavila sa svojom konsolidacijom, znači formirani su ti resorni odbori, krenule su da se kreiraju politike. Sada već u parlamentu predlažemo, ja mislim, preko 40, možda i 50 imamo predloga zakona. To se tiče konkretno života i kvaliteta života građana. Evo, imali smo pre nedelju dana veliku konferenciju gde je formirano rukovodstvo i za forum žena i za forum penzionera sada po prvi put, kao i za Demokratsku omladinu, i time smo još jednom pokazali koliko je za nas su važne upravo ove grupe u društvu koje su, nažalost, nepravedno već godinama zapostavljene. E sada, kad govorimo o snazi i vaše stranke opozicije, koliko ste se konsolidovali da i vi u stranci, a i drugi partneri za koje smo očekivali da će biti, kako je najavljeno, jedna kolona prema Srpskoj naprednoj stranci, koliko je u stvari ta kolona uspela da se konsoliduje i se još više razjedinila posle predsjedničkih izbora? Pa ja moram da vam kažem, ta ideja o toj jednoj koloni je više ideja koju su nametnuli mediji i novinari. Sama činjenica da je, recimo, iza beogradske izbore Aleksandar Šapić rekao da će on da ide sam, a on ulazi u to neko opoziciono biračko telo, ja ne znam gde će da bude Beli, ne davimo Beograd za sada, želi da ide sam. Tako da, šta god se dogovorila Demokratska stranka sa nekim ili ne dogovorila, mi nemamo jednu kolonu. Tako da, mislim da ideja o jednoj koloni je više onako plasirana, zato što je možda zvuči kao interesantna tema medijima, a ja mislim da je mnogo važnija tema sa čim opozicija izlazi na predstojeći izbore. Mislim da građane zanima šta je ta vaša politika, zašto bi moj život bio bolji sa vama. Jer to je negde, kad pogledate i ove izborne rezultate ovih poslednjih 5 godina, za sve ove izbore koje smo imali, izborne cikluse razne, od lokalnih, toliko parlamentarnih, predsjedničkih i sve, nekako građani su upravo pokazali, poslali poruku političkim partijama da nije dovoljno da se kaže Ua Vučić. Da im je potrebno da im ponudite da oni veruju da vi imate rešenje za probleme koji se gomilaju sada već iz dana u dan. I negde ja mislim da tema za ove predstojeće izbore beogradske konkretno, a možda i parlamentarne, upravo treba da bude priča o tome zašto ova vlast nije dobra. Jer ako ćemo mi nuditi da smo mi bolji, da vladamo isto kao oni, onda nismo rešenje. Demokratska stranka je to na vreme prepoznala i evo, naši resorni odbori su izašli sa nekim politikama već i pred organe Demokratske stranke. Kao što vidite, formirali smo i taj forum žena, forum penzionera, što je jako važno. Mi smo nacija koja stari. Ova vlast je oduzela elementarno dostojanstvo ljudima. Naši penzioneri su gladni, iako su svoje penzije zaslužili, zaradili svojim radom dok su bili zaposleni. Znači, moramo da se posvetimo tim problemima. I ja mislim da to mora da bude glavna tema za izbore koje nam predstoje. Pomenuli ste da je vaša stranka, a to je i u ovom studiju već i najavio i predsednik vaše stranke Šutanovac, pripremila pregršta, kažem, zakona, koji je oko 40 predloga ili zakona ili izmena postojećih zakona, prateći Skupštinu Srbije, prateći obrazloženja gospodina Ćirića, imam utisak da nije bilo mnogo volje da se saslušaju vaši predlozi. Mene je to, moram priznati, jako zbunjuje, jer se tu govori o tome da se ti predlozi stave na dnevni red. Znači, to je koliko ova vlast ima sluha da taj problem postoji u društvu.
I onda dolazite u paradoksalnu situaciju da nam, znači, žene redovno po pravilu u partnerskom nasilju su ubijene uglavnom sa oružjem koje je registrovano, za koje postoji dozvola. I iako već godinama još i Dragan Šutanovac krenuo dok je bio u parlamentu, pa je naš poslanički klub posle nastavio, predlaže da se oduzme registrovano oružje onima koji su registrovani nasilnici u porodici. I mi ne možemo, nema sluha u Srpskoj naprednoj stranci da se uopšte taj predlog zakona stavi na dnevni red. Ako naš poslanik Dušan Milisavljević predlaže da ne mogu da se otpuste ljudi koji boluju od kancera, i vi to ne stavite na dnevni red, ne glasate da se o tome uopšte posle raspravlja u Skupštini, mi onda imamo ozbiljan problem u društvu. Koji je to onda dijalog eventualni o kom mi možemo da pričamo? Ili da trgovina bebama ne zastareva kao krivično delo? Da li je to politički obojen predlog? Ili je to predlog koji se tiče svih nas? Pa mi vam nudimo taj predlog u Skupštini, hajde da razgovaramo o tome u plenumu. Pa vi ako imate nešto bolje, napadajte ga po znacima navoda sa amandmanima da bude još bolje. Ali ne postoji elementarni sluh da se to uopšte stavi na dnevni red. Znači da postoji potpuna otuđenost vladajuće elite od problema sa kojima ljudi žive. Ali nemamo jedan recidiv prošlosti, neki naš usud parlamentarizma, da smo bili u situaciji da veoma retko imamo otvoren dijalog između opozicije i pozicije i da se na nekim važnim pitanjima ipak nađemo. Pa ja moram da kažem, obzirom da ova vlast vlada već, evo, ulazimo 6. godinu, ja sad više ne znam, pošto smo mi kratko imamo taj iskustvo više partijskog vanrednih izbora društva. Jeste, ali dijalog neki je nekada postojao. I ja ću vas podsjetiti, postojale su neke teme kao što je, na primjer, Istanbulska konvencija koja uspostavlja nultu toleranciju za nasilje u porodici. Postojala je potpuna saglasnost i vlasti i opozicije oko te teme. Znači, postoji, kada ima dobra volja, može da se napravi saglasje. Ali je sada ova vlast, pošto već 6. godinu vlada, odlučila da neće ni da sluša šta su predlozi građana. Nisu to predlozi Demokratske stranke, nego svih građana koji su nas izabrali da ih predstavljamo u tom parlamentu. Znači, oni su se odrekli svih onih ideja i dobrih predloga onog dela društva koji nije glasao za njih. I to je jako opasno za demokratski proces u Srbiji. E sada, postavlja se pitanje kakva je opšta atmosfera u parlamentu. Vi imate iskustva, bili ste i poslanik. Kad sad gledamo Srpski parlament, vidimo apsolutnu većinu, znači sve što vladajuća struktura smatra da je dobro, bit će izglasano. Sve ono što predloži opozicija ne mora da bude izglasano. Međutim, meni se čini da nam se skupštinske sednice, kad gledamo, najviše sadrže od replika i mahanja poslovnikom. Jeste. Pa parlament vam je slika stanja u društvu. Znači, vi imate potpunu suspenziju parlamentarizma. Ali ako malo bolje pogledate, imate i potpunu suspenziju i ustava, potpunu suspenziju zakona i sve je u rukama jednog čoveka. I to je najveći problem. I ja kažem, nije problem Srpska napredna stranka, problem je sistem uz pomoć kog vlada Srpska napredna stranka ovde u našem društvu. I to je ono što mora da se promeni. Ako vi imate da Martinović, pošto je on predsjednik jednog skupštinskog odbora, odluči da članu skupštinskog odbora uopšte ne da reč da govori, jer mu se može, onda je to problem. Ako Maja Gojković zloupotrebljava poziciju prve među jednakima, krši poslovnik permanentno, da kaznu novčanu našoj poslanici koja je samo digla ruku da se javi za reč i još nije ništa progovorila. To je onda ozbiljno podrivanje temelja ove države. I naravno da onda imate, kao i juče sam slušala predsjednika države, koji onda kaže, iz moje stranke kažu da hoće izbore ranije, ili kao pre neki dan kada je rekao, na organima stranke ćemo odlučiti kada će biti izbori. I društvo je, što je najstrašnije, se naviklo na to. Gde su zakoni koji predviđaju kada su izbori? Kada je to stranka odlučuje? Kada je to država postala stranka? Ja ću vas podsjetiti, i pre neku godinu smo imali novinare koji su bili ispred sedišta Srpske napredne stranke,
čekali su jer se održavala sednica predsjedništva stranke gde se raspravljalo o rezultatima rada direktora javnih preduzeća. U sedištu jedne partije se raspravljalo o radu javnih preduzeća. Ta ogoljena partizacija, odnosno esenizacija države, na koju se mi, evo, ovih već šestu godinu, nažalost, polako svi navikavamo. Novinari više se ne čude tome. Ne postavljaju pitanje zašto je to tako. Juče u onom studiju, u onoj televiziji gde je gostovao predsjednik države, niko nije postavio, začuđen da postavi pitanje, izvinite predsjedniče, od kad to partija odlučuje kada će da budu izbori. I to onda proizvodi potpuno političku neizvesnost u društvu. Doduše, uvek je vladajuća struktura raspisivala izbore kad je procenjivala da to ide njima u prilog. Međutim, imamo i iskustvo da ti vanredni izbori mogu da budu i bumerang. Desilo se to, ako smem da pomenem, i Miloševiću, a i Tadiću. Jeste. Da li su se ranije raspisivali vanredni izbori? Jesu, ali složit ćete se da je ovo potpuni rekord, da u pet godine imamo ne znam koliko parlamentarnih i ne znam koliko lokalnih izbora. Evo, opet ćemo da imamo, kažu. Da. Tako da, to je problem. Sad, sa političke strane gledano, da li to je dobra odluka ili nije, ja neću da ulazim u njihove razloge, mi smo u treningu, tako da mi imamo i politike, imamo sve, šta god, sa kojom god idejom da izađe Aleksandar Vučić, mi na taj megdan možemo da izađemo sa adekvatnim politikama. Kakva je borba ta izborna, potpuno neravnopravna? Naš predsjednik stranke je do pre neki dan imao godinu dana, Dragan Šutanovac je imao godinu dana, 0 sekundi na javnom servisu. 0 sekundi. I to je kao dijalog u Srbiji. To je razmena politika u Srbiji. To je ogoljeno da te razmene i nuđenje različitih ideja i poštovanje različitog mišljenja u našoj državi nema. Upravo sam i želao da vam postavim to pitanje, koliko se čuje opozicija u Srbiji i kako je stanje u srpskim medijima? Pa evo, pogledajte sami, da li imate na televizijama sa nacionalnom frekvencijom emisije koje imaju političku debatu? Imate samo jedan upitnik gde obično kad nas pozovu, evo ja imam to iskustvo, to je 3:1. Takav vam je odnos snaga i možda se izborite za sat vremena emisije na nekih 6 do 7 minuta. Mnogi svi ne čuju jer je onaj drugi priča svo vreme kao u zadruzi ili u parovima. Jeste, upravo to. I vi, nažalost, imate potpuno smanjene, ako ne i ukinute mogućnosti da ponudite svoje politike građanima. I to naravno odgovara ovoj vlasti. Jer kada Martinović krene u emisiji da se dere paralelno dok neko govori, većina građana tog trenutka će da okrene program. I on je sa tim ciljem poslat u tu emisiju. I to tako funkcioniše i to tako prolazi. Ono što Demokratska stranka će sigurno da uradi, to je da mi smo na ulici sa svojim građanima. I to ne može niko da nam oduzme. I mi širom Srbije sigurno svaki vikend, a sad ćemo to da bude i sve češće, na pijacama, na ulicama, pričamo sa ljudima, tako nudimo svoje programe, na društvenim mrežama naravno, i gde god nas postoji mogućnost, na lokalnim televizijama, radiju, novinama, mi smo uvek tu. O trenutnoj političkoj i ekonomskoj situaciji u Srbiji u nastavku emisije Najpre glas. Poštovani gledalci, nastavljamo razgovor sa Tamarom Tribić, potpredsjednicom Demokratske stranke. Srbija danas, ekonomski i politički. Normalno, vi ćete kao opozicija da kritikujete, ali da li ima i nešto pozitivno u Srbiji? Pa ja upravo to želim da nametnem kao ideju u društvu. Neću ja sad kao opozicija da kritikujem, nego hajde da pričamo kao građani koji svaki dan pokušavaju da žive život u Srbiji. I vi imate, dočekali smo 1. septembar,
Znači, dva kompleta knjiga sam ja morala da kupujem za školu. Evo, Radulović je predlagao u Skupštini da budu besplatne knjige. Našo rešenje, kažem. Da, pa ima, evo, ja ću vam reći konkretno, znam podatak za Beograd, pošto dok je Demokratska stranka vladala Beogradom, besplatni su bili udžbenici, naravno, jer je i osnovno školovanje nekako obavezno. Pa ako smo nametnuli to kao obavezu, onda bi morali da saučestvujemo sa roditeljima u tom obrazovanju. I recimo onaj jarbol koji je Srpska napredna stranka predvidela za Beograd je skuplji od udžbenika za svu decu koje se školuju u Beogradu. Tako da preraspodela sredstava bi mnoge stvari rešila. Najlakše reći mi smo siromašna država. Toga smo svi svesni. Bilo bi neodgovorno i da mi kao opozicija očekujemo od vlasti u državi da nudi rešenja koje ne mogu da budu održiva imajući u vidu sredstva sa kojima Srbija raspolaže. Ali složit ćete se da je ipak važnije da se prvo obezbede udžbenici, pa ćemo onda jarbol. Druga stvar, evo navešću vam primjer, kad sam već kod Beograda, napravljena je ona fontana i onako otvorena na Slaviji. I ja uopšte ne ulazim u estetski moment, znači ono se nekome sviđa, nekome ne sviđa, uobičajeno da na trgovima stoji fontana, ja to ne sporim. Ali zar nije logično da prvo renovirate sve ulice, to što dižete asfalt, kopate, sve živo, pa onda kruna da bude ta fontana? Ne, ovde se počelo sa fontanom. I naravno da onda imate neracionalno trošenje sredstava, jer prvo zabetonirate sve oko fontane, a onda odlučite da kopate, to povećava troškove. Treći primer koji ću vam samo dati da onako pojednostavim i ogolim nesposobnost ljudi koji sada vrše vlast u Srbiji. Mi imamo najgori kvalitet zdravstvene zaštite u Evropi. A kada pogledate izdvajanje sredstava po glavi stanovnika za zdravstvenu zaštitu, mi nemamo najskromnija sredstva. Tako da je negde u toj preraspodeli sredstava sa kojima država već raspolaže došlo do problema. I onda imate realnost kakva je danas, da vam život dece zavisi od toga da li će slika na poruci gde tražite da pošalju SMS za vaše dete biti dovoljno atraktivna da izazove samilost gledaoca i da oni taj SMS puste. Znači, život deteta nekada zavisi od toga. I to je 21. vek. I mi to živimo svaki dan. Da krenemo, ako se slažete, sa nekoliko aktuelnih pitanja u javnosti ovih dana. Pa kad ste već pomenuli Beograd i neke investicije u Beogradu, da pomenemo u stvari da je konačno odobreno rešenje spomenika Zoranu Đinđiću. Neki komentara je bilo kad je već krenula ta inicijativa od vaše stranke. Kakav je konačni komentar? Pa ja uvek izbegavam da komentarišem estetski moment nekog spomenika. Postoji neki žiri, to su ljudi iz kulture koji donose odluke. Vi ste pravnik, što kažem. Ja onda, ja mogu onako kažem neki svoj lični dojam, ali u principu ne bi taj deo komentarisala. Ono što je po meni loše i strašno je što spomenik jednom čoveku koji je važan za ovu državu i uopšte ne želim da ga svojatam više za Demokratsku stranku, on se ipak upisao sad u istoriju Srbije, podižu ljudi koji su otvarali šampanjac kada je taj čovek ubijen. I ja imam nelagodu sa tim da taj spomenik pere nečije biografije i možda služi u neke izborne, za neku izbornu kampanju. I ja sa tim imam problem, što se lik i delo jednog po meni važnog čoveka za Srbiju troši za dnevno političke aplauze. I to je po meni problem. Onda napadi da Demokratska stranka to nije uradila 10 godina su u najmanju ruku neprimereni. Jer upravo je Demokratska stranka imala svest o tome koliko god mi želeli kada je on ubijen, da svaka ulica u Beogradu nosi njegovo ime. Znali smo da svaka ozbiljna država dozvoli da postoji određena vremenska distanca da bi se pronašlo gde je najprimerenije i vizualno i gde je najprimerenije kao mesto da taj spomenik stoji. Ja znam, svojevremeno je dogovoreno i to je po meni bilo jako dobro rešenje i ne znam sad zašto se od toga odustalo, a to je da tamo blizu vlade u onom parku
kod vlade Republike Srbije se podigne spomenik Zoranu Đinđiću. I to bi mesto bilo dobro jer bi onda i zvanične delegacije koje dolaze u posetu vladi Srbije lako mogli da obiđu spomenik Zoranu. Nažalost, od toga se izgleda odustalo i njemu će biti dato jedno od mesta u parku na Studentskom trgu. Mislim da čovek koji je prelepljivao ulicu Zorana Đinđića da bude bulevar Ratka Mladića i koji po sopstvenom priznanju se tri puta napio u životu, od toga jednom kada je premijer Zoran Đinđić ubijen, nije čovek koji treba da se odužuje ubijenom premijeru. Počinje, kako se to kaže, unutrašnji dijalog o Kosovu. Hoće li učestvovati Demokratska stranka i sa kojim stavovima? Da. E pa, evo, do sad smo pričali o svemu onome što je trebalo bude dijalog, a tog dijaloga nije bilo. Demokratska stranka, mi 27 godina postojimo i 27 godina se ne plašimo nijednog teškog pitanja za Srbiju. U tom smislu i Kosovo kao jedno teško pitanje, ili što bi Zora rekao, ona žaba koja treba da se proguta, Demokratska stranka se nikad neće sklanjati od problema koji postoji. Ali hajde da vidimo kako bi taj dijalog mogao da izgleda, jer tog dijaloga nema. Znate, mi smo imali, sećate se, to je bilo skoro, kada su svi dolazili na Andrićev venac, sve poslaničke grupe, da predlažu mandatara za sastav vlade. I onda, ja vam garantujem, niko od njih nije predložio gospođu Anu Brnabić, ali je na kraju Aleksandar Vučić izašao sa njenim imenom. Da li mislite da je to bio šamar svima onima koji su tamo dolazili sa svojim predlozima, jer je on na kraju sve te predloge izignorisao, ali je dobio legitimitet za sobstveni predlog, jer su oni zaista bili svi kod njega na konsultacijama, iako niko suštinski tu ženu nije predložio za mandatara. I sada mi ponovo imamo to i oko Kosova. Kakav je to dijalog ako, evo, juče predsjednik Srbije kaže, a i partije, ako kaže, ako ne kažu, baš me briga. Da li je baš me briga dobar poziv na dijalog o objektivno mnogo ozbiljnoj temi o kojoj ovo društvo mora da razgovara i da ga konačno nekada i reši? Da li je to dobar način da se taj problem rešava ili ćemo i sada i Kosovo ponovo da trošimo za jedan aplauz u predizborne svrhe? Prošlo je poslovičnih 100 dana nove srpske vlade. Jeste. Da li vi imate utisak da je to 100 dana vlade ili je već imamo 6. godinu istu vladu? Meni je stalno u glavi izjava ministarke Zorane Mihajlović koja je rekla da je Andrićev venac samo geografska odrednica i ništa više. I ja mislim da je to ona bila u pravu. Znači, premijer sve vreme ovih 6 godina i jedini odgovoran, svojim ličnim izborom jedini odgovoran je na kraju Aleksandar Vučić. Jer je on odlučio da sva vlast se akumulira u rukama jednog čoveka. On je odgovoran, nažalost, što mi imamo najskromniji rast BDP-a u regionu i u celoj Evropi. On je najodgovorniji što imamo najveću stopu rizika građana od siromaštva. On je najodgovorniji zato što nama jedan Kruševac pametnih ljudi ode iz Beograda, iz Srbije svake godine. On je odgovoran za to, zato što je on odlučio, da on odlučio svemu. Da ne postoje više ni institucije, da više ne postoje ni zakoni, ne postoji ni ustav, ne postoji ni tri stuba vlasti, ne postoji izvršna, zakonodavna i sudska, nego postoji Aleksandar Vučić. I to se vidi u svakom njegovom gostovanju. On zna detalje oko nekih sudskih postupaka u koje ne treba da bude upleten predsjednik Srbije. I šta ima on da zna o tome? On ide na sastanke na koje bi trebalo da ide premijerka. On donosi odluke koje su inače u ingerenciji premijerke, a ne njegove. O parlamentu sam vam već pričala na koji način funkcioniš. I vi suštinski imate podrivene temelje države. I to je sistem u kome mi živimo danas. I nije ni čudo što onda 50, a kažu sad su procene, 80.000 ljudi će da napusti Srbiju. Srbija više nije zemlja koja nudi mogućnost, izvesnost, nadu svojim građanima. I to je najstrašnije. Nije uopšte, ja zato kažem, više to nije odnos političkih partija, nego ideje da li će moji klinci koji sada rastu pored mene, da li će im Srbija biti usputna stanica ili možda krajnja destinacija.
Nažalost, možda ću poželjeti da odu odavde. To je strašno da jedan roditelj kaže. Ali vi u Srbiji, znate, čoveku ne trebaju pare. Znači, svako od nas želi da ima jedan pristojan život, da ga proživi pristojno ako može bez nekih cimanja. Ima puno stvari u životu koje vam se dese kao viša sila, na koje ne možete da utičete. Ali nekih 70-80% stvari u uređenoj državi vi možete da kontrolišete svoj život i procese koji će se u tom životu dešavati. Nažalost, danas u Srbiji ne možemo da kontrolišemo ništa, jer nam je oduzeo i nadu i izvesnost. Ne postoji ništa. Naš život zavisi od jednog do drugog intervjua Aleksandra Vučića, jer će nam on reći u kom pravcu ćemo da idemo. Da li Srbija sedi, kako se to kaže, na dve stolice i šta je ova poslednja poruka Amerike u suštini značila? Pa upravo to što ste rekli. Ja mislim da Srbija i nije samo geografski, već i istorijski i kulturno pripada društvu evropskih naroda i da u tom smislu i naša spoljna politika bi trebalo da isprati upravo tu ideju. Mislim da je sada došao trenutak i da je poseta Hojta upravo to ogolila, da Srbija mora da se odluči koji je njen put. I ja isto verujem da Srbija mora da odluči koji je put. Ja se plašim da šta je sve obećano i jednoj i drugoj strani. I više se plašim da Srbija nije na neki način taoc nekih obećanja i prema istoku i prema zapadu. Demokratska stranka je tu vrlo izvesna. 27 godina mi Srbiju vidimo kao deo zapadne civilizacije, kao deo Evropske unije, kao deo evropskih vrednosti i u tom smislu za nas nema nekih nedoumica. Mislim da će vrlo brzo i predsjednik Srbije morati da se odluči gde pripada i kojim putem će voditi politiku Srbije u narednom periodu. Nažalost, kako se to kaže, Srbija odumire i zbog toga treba preduzeti korake, pre svega mislim ne samo socijalne, već pre svega ekonomske, da bi se ojačala porodica, da bi smo imali, po mom mišljenju, više dece. Ja ću iskoristiti mogućnost u ovom pitanju da i da naglasim da ste vi majka troje dece, svaka čast. Jeste, hvala. I sve ovo vezano u stvari za dijalog o tome ko je kriv što nemamo više dece u Srbiji i koja je dužnost žena u Srbiji. Znate na što mislim? Da, to je bila skoro ta izjava onako potpuno... Mene uvek iznenade da u 2017. godini može da se desi izjava da Srpkinje imaju neku dužnost. Pa ja moram da vam kažem, pitanje abortusa, onako koje stalno je negde u vazduhu, nam stoji, s vremena na vreme se pojavljuje periodično izjave vezane na tu temu, pogotovo od strane predstavnika Srpske pravoslavne crkve, ali i od strane crkava svuda u svetu. Imamo tri problema. Jedan problem je, što se tiče abortusa, to je pravo da odlučujemo sopstvenom telu i to je jedno neotuđivo pravo koje žene imaju ovde još iz perioda Socijalističke federativne republike Jugoslavije i ja vas molim da o tom pravu ne raspravljamo. Drugi problem je objektivan kada kažu da najviše abortusa se dešava u Srbiji, u Evropi, da smo tu prvi po toj crnoj statistici. To je problem što mi imamo, kontracepcija je u Srbiji, abortus je najčešće kontraceptivno sredstvo. I u tom smislu je to još jedan od pokazatelja da mi moramo da imamo u nastavnim programima delove koji se tiču seksualnog obrazovanja. Ja čak to ne zovem seksualno obrazovanje, nego u stvari obrazovanje o reproduktivnom zdravlju i o načinima zaštite tog zdravlja. I ako dozvolite da kažemo kad govorite o abortusu, nisu zato krive samo žene, već i muškarci. Ma naravno, ne, to sve vreme, znači za sve ovo, znači žena bira šta će sa svojim telom, ali što se tiče svega ovog dalje što ću da navodim, je tema i za žene i za muškarce, naravno. I u tom smislu, česti abortusi u Srbiji samo treba budu podsjetnik da mnogo je neznanja u društvu. Jedan moj prijatelj je rekao, možda čak više treba edukovati roditelje, pa tek onda decu. Jer roditelji ne znaju kako da pristupe svoje deci, iako živimo u 21. veku. I treći problem koji imamo, koji nema veze sa abortusom, ali se uvek povezuje sa abortusom, je populaciona politika u jednoj državi.
Populaciona politika se ne rešava time što vi stavite zabranu abortusa. Jer neželjeno dete je neželjeno dete. Znači, mi treba da podstaknemo ljude koji žele da imaju decu, da žive u državi i društvu koje prepoznaje te njihove potrebe, koje će da ih podstakne i koje će da im bude saveznik u tom nastojanju. I onda sve ide lakše. Ako vi imate da ne mogu sva deca da upišu vrtić. Znači, u Beogradu mislim da više od 20.000 dece nije upisalo vrtić. U Srbiji, odmah da vam kažem, još gore. Znači, Beograd još ima i najviše vrtić. Ako vi ne možete da upišete decu u vrtić, vi imate ozbiljan problem. Ako, evo, ja imam troje dece, dvoje su u školi, treba da kupujete knjige za njih troje. To je ozbiljan problem. Ako imate da je, recimo, na Vračaru, što mene porazilo, znači da u Srbiji ta statistika još gora, da imate jako mnogo deca u vrtićima kojima su jedini obroci oni koji imaju u vrtiću. To je strašna statistika. Na Vračaru, koja je verovatno jedna od najbolje stojećih opština u Srbiji. Možete da zamislite kako je u Aranđelovcu? Ili dole u Beloj Palanci? Ili u Medveđi? Ili u Leskovcu? Užasan problem. To su sve elementi koji obeshrabruju mlade da zasnuju uopšte porodicu, a kamoli da onda razmišljaju o deci ili o više dece. I to je pravi primer gde država može da se pokaže kao dobar saveznik, pouzdan partner svom građaninu. Jer to je ono što je nama potrebno. Država kada je teško, kada nam je beda pritisla leđa, mora da bude ona koja će da uhvati za ruku svog građana. Kaže, ajmo zajedno, bit će lakše. Vreme je za još jedan blok reklama. Gospođo Tripić, pred nama su još jedni izbori. Doduše, redovni za Beograd, redovni za i 10 otprilike opština u Srbiji, među kojima je i Aranđelovac. Ali se govori, mogući su ponovo i parlamentarni izbori. Jeste krenuli u kampanju vi iz Demokratske stranke? Pa, sad ću vam kažem, ovo što se tiče beogradskih izbora, mi smo imali, to je jedno predsjedništvo stranke, gde smo jednoglasno doneli odluku da ćemo imati kandidata koji je iz naših redova, iz redova Demokratske stranke za predstojeće beogradske izbore. I druga jako važna odluka je bila da svi odbori kreću u one predizborne radnje koje su sve neophodne. Mi već, ovo nam nisu prvi izbori, tako da već 27 godina učestvujemo u tom političkom životu i u tom smislu Demokratska stranka već zna šta sve treba da se uradi kako bi se pripremila stranka za komunikaciju sa građanima tokom izborne kampanje i u tom smislu smo već krenuli, rekla sam vam, imamo već te politike koje bi trebalo sad uskoro da budu zaokružene sa kojima ćemo izaći pred građane za Beograd konkretno. Naši odbori u Beogradskoj organizaciji, u ovih 10 opština naravno gde će biti izbori, su već krenuli sa predizbornim aktivnostima što se tiče kontrole izbora koja će na ovim izborima biti jako, jako važna. Edukacija budućih kontrolora, priprema cele organizacije, članova stranke, razgovor sa članovima stranke oko predstojećih izbora, to je već sve krenulo. Što se tiče republičkih izbora, pa evo, mislim, mi smo država koja takve vrlo važne stvari saznaje na osnovu emisija na nekim televizijama, po meni sumnjivog programa ili programa koji nije dorastao nacionalnoj frekvenciji, ali ajde da ne dužimo tome. Dakle, oko izbora opet odlučuje taj jedan čovek, to je ono nepostojanje države i ta SNS-oizacija svih struktura države, pa i odluke o izborima. Načelno Demokratska stranka može da uđe u te izbore, jer kad smo pravili te projekte za Beograd, imamo preko 50 predloga zakona koji se tiču cele Srbije, tako da u programskom smislu mi ćemo biti potpuno spremni koji god izbori da budu. Ono što naravno ostaje kao problem, to je ta potpuna neravnopravnost tokom izbornog procesa. Ostaje taj problem da vidimo oko kontrole izbornog procesa, oko zastupljenosti drugačijeg mišljenja tokom izbornog procesa na televizijama i to su sad teme koje će se ubrzano, ja verujem, otvarati pred nama u narednom periodu. Da tako kažem, po redu vožnje, izbori bi trebali ovi, kažem, beogradski i ovi, da kažem,
provincijski da budu u martu. Yes. Međutim, da li postoji faktor, tako da kažem, iznenađenja? Jer pominje se, može da bude u decembru, pa možda bude i u januaru. Može. Pa zato vam kažem, kada vi o izborima saznajete na zabavnim emisijama, na televizijama, onda je moguće sve. Mi ne živimo u državi u kojoj imate izvesnost o događaju. Mi ne živimo u takvoj državi. Mi živimo u državi koja zavisi isključivo od volje, želje ili analize istraživanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Tako da u tom smislu sve moguće. Znači, on će, u smislu onih zakonskih rokova koje treba da isprati, on će u tim zakonskim rokovima može onda kad hoće. Kakvu kampanju očekujete? I vašu i tuđu? Pa ono što mogu da vam kažem za našu kampanju, naša kampanja će biti fokusirana na građanina i na probleme sa kojima se građanin suočava. I evo, mi već u šestu godinu trpimo udarce, moram priznati, sa svih strana. Ja se nadam da ćemo imati zrelost u ovom opozicionom bloku, da se obraćamo građaninu, a da ne bude borbe između u redovima opozicije, jer je to i ružno i nesvrsishodno i nije dobro za taj širi kontekst rušenja sistema pomoć kog vlada Vučić, jer ja mislim da to treba bude najmanje zajednički sadržalac svih onih koji će da napadaju vladajuću strukturu u izbornoj kampanji. U tom smislu, kažem vam, mi ćemo se orijentisati na čoveka. Drago mi je što ste bili naš gost. Hvala vam mnogo. Poštovani gledalci, samo nastavite. Aktuelno.